Jako sam se ušinuo, loš mi kreće. A ja sam napustio Višu zbog financijske situacije. Vidio sam ja, mislim, znam tvoju celu situaciju. Samo mi pokažu. Ali vidi se da ima talent za sve. Čuti bre. Kad počneš, malače, šta šištiš tu kogu sam? We go on. It's a real hood. Evo sad se snima. All my neighborhood. Aj, Ermine, baci neki free. Šta da baca, ne? Šta da baca? Ne zna šta da kaže, znači da vas laže, tu je, brate, može samo da vas smaže. Lermi, baci neki bit. Tu sam, brate, od ovoga napravit ćemo hit. Trending. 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 Nećemo da uđemo u trending. Ali bacamo rending. Šta? Muzike. Da reče. Jesmo u studiju? Yes, we are. And all in. Miloševo. Želao bi da se požalim. About what? Pevač kojeg neću da eminujem. Dva dana pre mene je objavio pesmu. Eminujem. Koji ima duplo manje pratilaca, ušao u trening. Trending? Da. U trening, ušao je u trening. Dobro, ja se ne razumem baš tako. I šta ti sad postigo ti? Ja nisam ušao, vas nisam pitao ništa. Koje je tu pravilo, ne razumem. Ne razumem koje je tu pravilo. Da imam duplo više pratilaca od njega, da pesma pokidala. Za dva dana. On ima duplo manje pregleda, on je ušao taj trending. A ja nisam. Ja. Gde je tu pravda? Nema pravda. U razredu na ovom svetu pravde nema. Sve zavisi ko ti je bio na softveru u tom momentu kad... Ko te pogurao, man? Ja sam u momentu imao 100.000 pregleda za pola sata. Znači, to mogu svi da proveri, sve društvene mreže. Znači, ovo je nepravda. I teram do kraja tužiću. Ajde, zamolit ću ja YouTube da te ubaci u trending. Ne treba, ja neću nikog da molim, nego je pravda da se ispravi. Pravde nema. Sve najbolje, prijatno. Biće. Ja.